Dobrodošli na YouTube kanal Gordana i Dražena. Uživajte u našem novom videu. Dobro, dragi naši. Dobrodošli u nastavak novog videa. Skidanja boje. Skidanja. Sa zida i sa plafona. Znači, danas radimo skidanje sa plafona. Više smo radili skidanje sa zidova boje. Tako je. Ajmo. Odnosno, samo dva dijela zida. Mislio sam koliko će to biti lakše, ali malo je to za jebano. Nije to onakak se, ja mislim da bi. Nisam ja mislio da će to biti. Tako. Tako, kako sam ja mislio. Nika na plafonu je otvojena po podosta, a tako imamo još jednu ruku. Uvijek imam malo pokušati da vam pokažem. Evo ti je ovo kod mene. Evo ga, nijekam. Zato se ovo se radi. Uvijek da se bolje vidi. Nisam da te tuši. Gadno. Čim ja tu mogu da neko ima? Za vas mi je riječ. To što vidite koliko se može biti vode, boja je prilično dobra s tim nijansom. Znači to nije bila bijela boja. Ali to mi bude se uzna pa se kuham, pa para, pa ovo, pa ono, pa... A znači kako to obično ide upratiti. I to se od pare počela boja ljuštiti. Da. Eto, dragi moji, kome je treba majstorija, tu smo. Lagano je i teško je. Malo je nezgodno zato što dok muku moram držati. Ne, nešto ću ja drugo smisliti. Samo znaš kaj je zeznuto? Zeznuto je to što... Ja na onom ne mogu ga na onom dijelu da fiksirat jako, ovo moraš ko konj stisati. Još ću ja, da ne budem prost pred kamerom. Ovo baš moraš čistiti. I to bi možda čak bilo puno bolje da je lojtrica sa još jednim gazištem. Ne, ovo je dobro. Dobro je to. Daleko od toga, ali ono... Dobro je, nisu... Dobro, bitno je da nema puno, da nije duboko zapravo unutra u ovome. To je samo površinsko, to se skida za... A relativno, ajmo reći. I brzo i ne. Da. Ja se tu ne smijem. Puno što.
Čekaj, koje je to? Koje je to dobro odrađe ovo? Dobro. To će se vratiti još. Mogu se malo pomaknuti. Eto tako. Znači ovo pomaknuti. Dobro, sad se mogu malo pomaknuti. Malo, samo malo. Na pedalj. Ako ti šta bude bilo s mobitelom, reci. Čak to dobro ide, nije to. Evo ti malih škarica koje ćeš tražiti. Znam, kak tražim još, znam. Znaš, to će biti tri put lakše da farba. Ide, ide to. Dobro, to ide, nije. Nije opasno. Nije opasno. Sad ću probati ovako ići. Tu. I onda se s druge strane vraćati. Strano to opet vraćat, možda će biti lakše.
Ma dosta je to ja. Audio House Preview. Ko bi rekao da bi youtuber išao snijat staru boju iz kuhinje? A, ljube moja. E, sad ti meni nekaj reci. Kaj, to si mi ti ugasla svijetu? Mhm. Ako kaj se ne stalo čuje? Znaš kaj, ajde ti meni jesmi sač. Lajci, dalje. Skidala i ovaj gdje tu. Ma ne, samo ono što smo rekli, da maknemo ove rupetine sa zidova i da ovo što smo mislili. Pa kaj ćeš sa ovim zidom? Pa budemo, ali ne moramo se danas. Elektronika, ne veš ti, od njega očekiva da će on. A treba da ovo? A gle, punjeć mi kod stara. Da on. Tak da. Audio Hub Preview. Punjeć mi kod stara, tak da. Ok? Da. Idem se sad pomaknut. Na kojoj strani treba noj tamo? Ne, idem tu do vrata, skinem to ovaj češak i onda ću pomalo.
gledat ću pomalo i tako ću ići prema tebi nazad. Ne znam gdje su Batmani. Da. Evo, kao što vidite, upravo je stiša samo učitelj. Je. I pomiče je. Sad idemo u fazu 2. Da. Prate, polako, prati. Prati, prati ovo. Ovaj. Tako je, diži. Gdje nam je onaj štap? Štap? Da. Daj neke vidim. Gdje smo ga stavili? To je pitanje sad. Evo ga. To će neke vidjet. I daj mi selotep, tu sam vidio na škarice. Nema se. Sad ću neke isprobati. Makar da ovaj ne bi mogo. Nekaj ću probati. S ovim kad je već. Škarice. Selotep sam
gledam makla i kaj sad? S tim. Koga? Probat ću, ove dobro skidaju, probat ću ja sad skemijat nešto. Čekaj. Ću probat ovo razrezat, nisam ih vidio. Čekaj. Evo ti ove veće su ti ove skole. Treba ovo namontirati, ovo skidati, ko blesa. Evo kao što vidite, sad ćemo vidjeti. Upravo na štapu za teskovskom sa teskovskom držkom zamjenjujemo namontiranu na jedinu špatlu jednu i stavljamo špatlu drugu. Daj mi malo. Evo ti. Dobro ćemo ova mala, tako dobro gore čisti. Što je tako? Ne bom više gore. Okay.
Barem kožiš, čekaj. Možda će to biti bolje. Čekaj. Ne. Čekaj, probat će nju. Kaj je to? Probaj ovako krenut. Tako. E, tako. Ali moraš s moje strane stati. Ne, s moje. A ti u... Ne, ali ništa, moram ići gore, to mi ide to, mi smo malo zeknuli, jesu mi to će se lakše postali. Znam je kad će otići čistiti. Tak da, ono. Mislio sam da će to ići. Dobro, ali. Uzet ću. Jednu i drugu. Možeš jednu tamo ispod one. Evo mi kako ću ja to čisti samo. Dobro. Goga, neću sam reći ono. Ide to. Mislio sam da ne bojiš. Ali ova... E, ujo, nek si ti meni živ. 1800 godina. Hvala ti na špatli. I na tvojoj firmi. Nema nijedne špatle do te. Tu moram lijepo dati očistiti. Uvijek ti je se sreća. Dobro. Audio Hub Preview. A vrti mi se, kaj da je radim sad?
Vrti mi se, šta? Sad ćemo riješiti to stanje, stanje ovako, čekaj. Samo malo, sad ćemo mi to išavati. Doći ja do tebe. Tu je puno pare bilo. Čemo malo. Da se malo teže čisti. Je sve dobro? Za gleto, kao što vidite, to je isto Dražen radija, sve. Još je nešto malo tu gore ostalo. Kao što vidite, ali to će se, kako se bude kuhnja radila, jer se mora i ova polica skinuti. Sa, kao što vidite, ovaj, kao ukrasiti, gdje je ukrasno trenjera bio i to. Pa će se tako, da bi bilo. Ovo je super da zanimljivo. Tako da kao što vidite imamo jedan dio zida, tu inače bila jedan dio njena bojaca. Ovako. I to je sve skinuto. A tu još malo na toku mi je ostalo i njena dvije. I onda ćemo sad na majstora. Kameru. Samo bliže njemu. Tako. Dobro. Dobro ide. Ha? Sad je to krenulo dosta. Sad je brutalno, da. Kad dođem do prve svjetlice, onda je već, to ti je već 30%. Da, malo je oko, oko struje nezgodno. Neće biti, oko struje budeš ugasila. Ne, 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 možeš još raditi dok ne dođem. To je. Evo, kao što čujete, biće lojtru. Lojtru, lojtru boja. Ja dalje prosim sviđama. Audio Hub preview. Dobro.
Daj mi molim te jednu ovu špatlovu malu. Tu ti je kod mene, uđi tu kroz kadar. Ovo duje. Ova. Jel to je možda ovo posliče na nešto? Na niš? Gdje sam ja tako skido boju? Na zid! Aha. Tak je tu isto. Samo što je zid gornji dio bio do pola ništa, a pola uljena boja. Ha, jedi. I tako. To ti je život. Je, je. Ćemo ovaj dio skinuti sredinu. Evo sam tamo od tebe krenut. Dobro. Sada ovo. Samo onda vratit na onu stranu. Na onu stranu, pa sa ove strane i dobro. Neću, nego znaš kaj, idem na čuku vremena, čunda.
će oko vremena. Ili da krenem. Možda da kreneš od ovog tu tijela, ti su ovi kao ti su nekad zavijese bile, pa da sa ovom rupom započeš. Pa da im nekak spojiš s ovom dijelom. To je, da. To bi možda barem, da, bar, da se barem maknem od svjetla, tamo je struje. Da. Jedino, to je. E sad, odmeni mene pusti da prođem tamo sa... Čekaj, da budem samo da prođem ovaj dio. Samo pustit ću ja tebe, ne bi znači. Malo, hvala da ti brate po. Dobro, da li će ti se još prašiti? Pa dobro, ali da mogu stativ staviti i ovo. Ma, metniš samo na to. Šta sad? Dobro, znači mogu ići tu pa s ove strane, dobro. Onda ćemo to ovako napraviti. Ja li znači da se možda bolje? Da sam bauštela. Pa majster je izgledao sobu slikar. A? U ovom slučaju sobu slikar. Ja sam... Slikljene poslove za... za manje, za ovoga far... krećenje. Ma ja sam ti... gomila budala. Aha. Ja tamo mislim... Jebate, ja sam ja ovdje krivo. Pa jesam, pa... Imaš još 26. Audio hub preview. Još ja gledam kako... kako ova ne... ne radi posao koji treba. Je u pičku materinu. Šta hoće više? Niš. Ona je, ne radi ništa, joj.
Tu mi se treba druga špatula. Tu mi treba druga. Ne znam kad bi ja... Ha, ne bi. Da, bolje. Ti sad nema ništa radit. Pazi! Ovo nije bilo namjerno. Ovo fakat. Nije... Ovo srušao si kanu. Skužao da sam. Bilom i metlom. Pod menem. Ma digo bi ja. Ljubav metlom to tamo prema frižideru buci. Ostavi, neće puštat vodu, ne brini. Zato sam ti rekao da mi donesiš. Pamete se, mogao sam ja pustiti. Mogao sam ja pustiti vodu. Evo.
pola. Tako. Kaj ti radiš? Gulim danču. Rekao mi Vanja. Rekao mi Vanja da mikrofon guli. Eto, ljube moja, ja mislim da ću ja skupljat lajkove. Da. Kako se to da ide? Ovako nekako. Tako. Ovako nekako da ide. Joj, mene. Ljudi, ja se bojim, mislim, nekaj da ja radim. Ich
tokom. Mogu ja to i drugačije. Sad ćemo mi to riješiti. Evo meni gogan ima svođa tu. Što se opet zapravo šta baš? A šta će ovo da će se tako rešiti? Ma, lako je za ovo, ovo suđe nije za opet odbijanje samo. Bitno je da su tanjure unutra. Okay.